Evo, ljudi, da se javimo iz Inglewooda na Floridi, mesto gde volimo da dolazimo već 4., 5. put. To je Palm Manor naselje koje se nalazi na 2 milje od plaže, koje se nalazi na nekoliko milja od ove banje. U Srbiji ima do banje jedno 15 milja u Norportu, tu je blizu i naša crkva. Ima puno lepih mesta za izlazak, za posjetu. Ovaj deo Floride ima najlepšu plažu u celoj Americi. Znači, Siesta Key je jedna od najboljih svetskih plaža. Bili smo pre neki dan tamo. Jedino što ne volimo je što je ogromna plaža, duboka je, tako da od parkinga pa do same vode ima da se hoda popriličan broj. 100 metara i više i pesak je deo, pa upadaju noge. Malo se teže hoda, ali je sve u svemu dosta dobro. Znači, ovo ovdje je to naselje Palm Manor, gdje smo mi, kažem, već duže vremena i gdje preporučujem svim našim ljudima koji žele da, ovi starijima, da dođu, da imaju miran i lep odmor, da se jave meni. Ja ću vam preporučiti gdje i kako možete da iznajmite, jer u van sezoni $100 dnevno, dvosoban stan sa 2 kupatila, može da boravi 4, 5 ljudi, to nema nigde. To nema nigde. A da je na 2 milje od plaže, da imate bazen sa toplom vodom koja se greje cijele godine, temperatura vode 28 stepeni u prosjeku. Znači, fantazija za starije ljude, a i za ove mlađe koji imaju ili ko dovede malu decu. Ono što sam primetio sada, maj mesec je bio dosta pust, jer to je mesec kada je totalna van sezona. Jun mesec sada već ima dosta naroda, ljudi koji su došli sa malom decom. Znači, počeli su ti raspusti i onda su ljudi sa malom decom počeli da dolaze i ima u naselju dosta. Upoznao sam tu neke ljude. Imam čak jednog komšiju, on je čovjek Nemac, negde iz neke centralne Nemačke. Kupio je stan ovde pre 10 godina i dolazi 2 puta godišnje. A ono ostalo vreme renta. Renta jer ono što je dobra strana ovog naselja je što je dozvoljeno da se radi Airbnb. I to je jedan od razloga zašto ovdje ima jako puno ljudi koji dolaze i provode svoje lepe i zimske i letnje dane u ovom naselju Palm Manor. Evo nastavku ovog videa da vam pokažem kako izgleda ta čuvena Siesta Key, ta čuvena plaža ovdje na ovom delu Floride, znači srednji deo, jugozapadni deo Floride ispod Tampe. Tu nalazi se grad Sarasota, to je glavni grad i ovo je njihova plaža. Siesta Key, pesak je dosta beo. Jedini problem, kao što sam rekao, je od parkinga do same vode ima jedno 200 metara, možda i više da se hoda. Mislim, nije strašno, sasvim je pristojno, ali pesak malo zna da bude vruć, ako se čovjek ne spremi, šta ja znam, mislim, ali sve o svemu vidite kako je to. Sada je to je snimano recimo polovinom juna. Juni je vrlo interesantan mesec, kažemo ovdje, maj mesec je veoma prazan. Oni turisti, oni snowbirds, oni su se već povukli i otišli, ostali su tu neki ljudi koji žive u ovom kraju i neki turisti koji dolaze, ali kojih je definitivno manje nego kada je to bilo januar, februar, mart, april. Do polovine aprila je ovdje puna sezona i ovo naselje gdje mi rentamo stan, tu je u sezoni od 150 pa čak i do $200 dnevno. Sve zavisi kako. Ja sam neki dan se baš kupao u bazenu i pričao s ovim čovjekom koji menadžeriše i održava naselje okolo, koliko košta rentanje u toku sezone. Rekao mi je, boga mi, neki stanovi se rentaju i za $7.000 mesečno, što je malo ekstremno. Sad to radi čovjek koji nema potrebe da to renta svakome. Ide se to nekom logikom, pošto svi stanovi koji su bukvalno na samoj plaži i ti apartmani
oni su u sezoni $10.000 mesečno. Tako da on računa na varijantu neko ko eto, ne bi baš 10.000 da potroši, pa to je 2 milje do plaže, potrošit će i ti neki 7, što je poprilično velika cena, ali kažem, u sezoni je tu između 4 i 5.000, to je neka normalna cena, a u van sezoni, kao što je sada, tu je $100, pa može čak i da se pregovara da bude i niže od $100 ukoliko čovjek ostane duže od mjesec dana ili šta ja znam. Ima tu, u mom naselju je jedan Makedonac, ispostavilo se jedan dan smo se kupali u bazenu i čovjek je pričao i rekao, od koje ste vi zemlje, znaš, odakle ste na engleskoj, ja kažem, pa bivša Jugoslavija, pa kako si ovo, ono, i počeo da priča sa mnom. I njegov brat se uspostavilo da tu blizu ovog naselja, bukvalno jedno 2 milje, ma nije ni 2 milje, mislim, milje i pol naselja, drži neki američki bar koji, ono, klasičan beach bar sa velikim slamnatim krovom otvoren, sa puno ovih muzika svira, znaš, ono, Amerikanci, mnogo lepo i znači ima svega svačega ovdje, jedino ono što ja već rekao u prethodnim videima, da sam taj Inglewood nije za omladinu, dok recimo ova Sarasota definitivno jeste, ali do ove plaže, od moje tog stana gdje smo rentali, nam treba 1 sat vremena da se vozimo kolima. Ovaj put je bilo oko 50 minuta, ali to je otprilike tu neki oko sat vremena. U sat vremena se kaže dođe do ove predivne plaže, a ona druga plaža koja je nama tu bukvalno ispred nosa, to je 5 minuta. 5 minuta, evo ja sam par puta došao i zaboravio sam neke stvari. Bio sam došao sa cugranom, a mi smo donili onu bazu, pa sam mogao da se vraćam nazad. Šta mi trebalo, 10 minuta da se vratim uzmem i ponovno to namestim. Tako da, evo, taj odmor se već završava, vraćam se u Los Angeles, pratim sad ovo svetsko prvenstvo, malo pre sam gledao malo i Hrvate i Ganu i drago mi da su Hrvati pobedili, odmah sam čestitao mom drugom Montiju, koji mi stalno šalje slike sa njegovog Monti bara u Biču, gde ću ja, kad se budem vratio, veoma često da budem, jer to je mesto postalo jako, jako popularno. Prvo, što je leto, što je na plaži, što je to Doggy Beach, što ima u Los Angelesu dosta turista sada i zbog ovog svetskog prvenstva i što je on počeo stvarno da ulaže čovjek u taj marketing. Nedavno je bio čak i na tim lokalnim TV stanicama uključenje sa plaže, sa pokazivanjem njegovog jelovnika, tih čuvenih jela koje on nudi tamo, ćevapčiće, razne sarme i tako dalje, mislim, sve ono što se nudi. Ovo je ovde, stalno se šeta ispred plaže, to je naša plaža već, ovo je moja plaža gde se ja kupam uglavnom svaki dan. Odemo ujutru, budemo tamo od 9 do 12 i 12 bežanija kući, a danas smo se po povratku, poslije ćemo pokazati ovaj na kraju videa snimak, kakvi su Ameri, kako, mislim sad, da li su oni, ja ne znam šta se događa i kako dalje, ali u svakom slučaju, kad je lepo vreme, plaža puna i prepuna i ima puno ljudi, mislim da će celo leto biti, a što je najveća tragedija, svi su govorili, nemoj nikako da ideš samo na Floridu u jun, juli, avgust, jer ima puno kiša, ima puno vlage, nesnosno je. Vlage definitivno ima, nije toliko nesnosno da ne može se živi, ali ono što je vrlo interesantno da mi smo ovde već skoro 2 meseca, znači mesec i po dana i više, samo je prvih par dana padala kiša, popodne po sat, 2, a posle toga nije bilo ništa. Bilo je sve super i uopšte nema kiša, a pretili su svaki dan, čak i šta više, kad su mi bila deca, ja pogledam na one aplikacije za vreme, kaže, svaki dan 50% kiša, ništa. Kiša je padala uglavnom tu u Northportu, u ovom gde sam ja volao isto da dolazim, da se družim sa našim ljudima, da je naša crkva, a ovde na Inglewood ništa. Evo, mali aviončić je malo leteo, sad da li je to privatni avion, pa se tu neko malo
šetkao, gledao kako izgleda plaža, ali eto, uvek ima nekih dešavanja i ono što je vrlo interesantno što sam video ranije kad smo došli, da je tu se plazno šetao jedan sa čamcem koji je prodavao sladoled. I to je bilo zaista vrlo interesantno. Sad, hvala Bogu, sve to je lako. Evo, pogledajte kako je izgledalo to sa tim nevremenom. Počelo je da grmi i odjedanput su se svi uplašili i uhvatili Bežaniju da beže kući. Evo, pogledajte do kraja. Evo, da malo pre bilo lepo vreme, sad jedanput se nešto naoblačilo, počelo da grmi i kako su se uplašili ovi moji Ameri, svi su počeli Bežanija. Šta Bežanija, svi Bežanija, pakovanje. Opa. A telefon uopšte ne pokazuje da će da bude vreme se namrčilo se nebo od Zemuna. Grmi seba. Opšta Bežanija. Samo hrabri ostaju. A do malo pre bilo puna vode, sad svi izašli iz vode, svi se plaše. A ima i tamo još. Ovi što su prešli da ne idu. Ali većina ljudi je ih. Bežanija krenula. A neki tek dolaze. Ovi dolaze. Oni odlaze. Joj, kako je. A ja baš volim da pokisam. Mislim, je problem, da pokisam, da. Can you grab me a sticky?